Vidovdanski koncert učenika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke održan pred mnogobrojnom publikom u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi predstavljao je lep završetak jedne vrlo uspešne školske godine. Nastupili su polaznici sa odseka klavira, violine, tambure, flaute, kontrabasa i gitare i prikazali ono što su naučili u ovoj školskoj godini. Mnogi su učestvovali na muzičkim takmičenjima širom Srbije, najviše sa odseka klavira i osvajali visoka priznanja. Sviramo 2021. godine i sviram klavir. Ove godine sam bila na Lisinskom, na Slovenskom i na Memorial Dušan Protić takmičenju. Kakve si uspehe postigla? Pa prve nagrade. Bila sam veoma uspešna, bila sam na dva takmičenja i na oba sam osvojila prvo mesto sa 90 i nešto bodova. Sada sam počela treću godinu i onako uspešna je bila jako školska godina i sa jako truda i rada sam sve to uradila kako treba. Bilo je i mnogo koncerata, ali muzičari su se rado prisetili nastupa i gostovanja. Primaš Danijel Žarković iz Golubinaca ima lepe uspomene sa boravka na Krfu. Na Krfu je bilo baš lepo i kupali smo se u moru i išli smo i na ostrvo Vido i tamo smo isto svirali. U školi je oko 40 učenika iz celog Srema. Troje je završilo svoje osnovno muzičko obrazovanje, a među njima i Danijel Bako koji svira gitaru i vrlo je zadovoljan. Zato što sam zbog gitara i počeo da sviram i u kudu i tako, lepo je. I šta sviraš osim klasike? Narodne pesme. Sa gitarom ćeš se družiti i dalje? Verovatno da. Raduje činjenica što mnogi nakon osnovne upisuju srednju muzičku školu i akademije, tako da su zadovoljni učenici, ali i njihovi nastavnici. Bili smo vredni ne samo u školi, nego i u koncertnoj aktivnosti, na takmičenjima. Nisam prebrojao tačno nagrade, ali sigurno preko 20 nagrada u kojima prednjači klavir. Nastavnica klavira Ivanu ste upoznali, vredna, ambiciozna, donela je mnogo nagrada ove godine školi. Posebnu draž imaju pripreme za takmičenja, a jedan uspeh povlači sledeći, dodao je Ljubinko Lazić i zato je svaki nastup veoma bitan.